ono je stvari da ona ponese mikrofon. Ja da nisam ovdje došla, bi imala svoju autorsku emisiju na jednoj televiziji lokalnoj, znaš, ono ko šta radi mladi, kako, gostovanja, po Srbiji to, znaš. Da idem da pratim te, bacila bi me drugarica koja već vodi tu emisiju, a i neki drugovi kao predložili, pošto su oni izgubili posao neke televizije koja se otvorila, pa će da otvore svoju. I ja bi to radila i sigurno ću da radim. Ja sam radila. To mene zanima, ne bi radila nešto ono da radim i ono da idem s bubicom da ih jurim, nego hoću da imam akreditaciju sve, znači da budem u svakom trenutku na mjestu, hoću da razumeš, a ne ono idem jurim s bubicom i sa kamerom, ja snimam, ja postavim pitanja. Mislim, baš ne bi to radila nikad, nego ću lepo, bre, da dovedem ljudi, izvolite, dođite. Reklam. Imaš kombi svoj, vozi ti kliska. Ovdje smo u New Yorku, šta se ovdje desilo? Krang i sjekar su napali s Rostevi Bibokom. Kako si se udavila, Simoči? Ta, ta, ta. Postalno radi. Ja imam sve epizode. Samo starom sinhronizacijom. Sve. Mislim na nešto za spavanje. Uvijek tražimo bar još jedan Jurgen. Stadi! Da, da šta možemo? Da pitamo da skinemo dušek i da nesemo u sobu. Šta je bilo? Nada, plan. Pa ne mogu da spavam, propadam u dupka, znaš kako? Znači, ova strana cijela mi je uključena, cijel kuk me bude. Ja trčim s igrališta kući, ja sinoć, djeca, dolazim da te ljubim, ljubim te tu i ti. Sanjala sam braću, mamu, tatu, babu, djecu. Sanjala sam kako kupujem paradajz. Pomiljala si paradajz i to ti je sanjala paradajz. Što znači paradajz? Procurit će. Blok reklama, pa ne ono da... Da, da, patri da. Ali od 7 do 7 godina, ne pomoći. Ja sve epizode imam kuća DVD. Na šta ja imam? Na VHS-u. VHS-u imam sve štrumpove. Ja sam se u štrumpovima davila kao mama. Samo štrumpovi sve, tako znam na pameti. Ili u videoklub me pošao neke, samo jedan crtač uzimam. I više me nisu spali. Na dva mjeseca samo jedan crtač uzimam. Kao Pepeljuga neka, ali nije Pepeljuga ono, nego kao nešto... Parodija, ne. Boja Šešća, ne samo to. Pa... I bili su oni... Nije, nego nije mi... Ja nisam znala su deca kukuru za ovaj koror. Možda nije pro za koror, nema veze. Nisam dala pojem. Bili su oni evoksi, evoksi. Zvala? Ne. Sa decom koja kolju i to. Da, dvajca, to je jedan par idat kao na ne znam što. Ja seža fotofilm. Majke mi znači kako može... Ja u prodavnici ovako stojim i kažem daj da kupim neki film, s kim sam kući sa Čalom. Rekao, ajde kupim neki film da gledam i ja vidim Deca kukuruza. Lele, kako film jezivo je to. To je jezivo. Lele, kuka je jezivo. I dolazi neko će, mi je Čala uzela sam film, neki ću pusti. Ja pustam film i kreće scena neki par, pre toga u nekoj posle sita. Da zatvoram voda? Ti se briješ? Obrijam. Da li ideš u veca? Ne, ne. Ja ću. Budi.
roditeljima pričam za ručkom. Sad ću ja da vam objasnim, pošto nije htio da pusti, jer mu je majka Roma pobožna, a nije naš ni kršten i to. I sad oni su o tome za ručkom pričali, ne znamo, o tom takvom dešavanju. I kao u fazonu, kao, e, ajde da vidimo, kao, ajde, sad ću vam pokažem ja film dokumentarac. Da, dokumentarac o hrišćanstvu. I on im pustio posle ručka najgori pornić. Sestra pobegla u sos. Ali, gle, paranoja, onaj film u Las Vegasu, si gledala? Sa Johnny Deppom. Ja ne gledam film, ritko kao. Johnny Depp ima baš moć transformacije. Stvarno je... A što sam ti htjela pitat, pa si živla s njima i sa njegovim roditeljima? Sa njim sam. A mi, bure, zatežemo se da odeš. U stanu, u centru grada. Napravljena zgrada u decembru, mi smo se tako... Sjedi u Lorku. Hajmo, kao ćemo, ne znam, sa... Znali smo se 28. decembra. Jedi, bilo tako. Treba da opiram ti farmerki. Ne. Ja se ne kupam. Nije mi je to navika da se kupam. Pa primetio se? Baš se zajeba. Primetio se? Znaš što pravim kod kuće? Znači, kad ustajem, uvek se tuširam, stavam kafe i pred izleguvanje uvek se tuširam. I uvek mijam kose i feniram. Uvek. Bubica ti je na grb, na leđa ti je. Ne možem da sedem do WC, ništa mi je teško. Lele Arsa, šupališ se. Strašno. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Manuela u ispovedalnicu. Radi bubica. Divada riješ. Ne, radi bubica na leđa moja. Johnny Depp, a? Kao u Pirat iz Kariba, ma Rama ovdje mu izašlo Adidas. Jo. Pirat iz Kariba, gređa Rama. Nije skoro propadu. Ima gladijator, onaka filma iza vima već. Jo, jeste. Jes malo nezgom. Što odbori za greški u film? Ne, ne, to mi je najinteresno, bau, bau. Au, najinteresno. Emisija baš blenta, šta oni nađu? Isto, ne znam, za Terminatora, pa onu ruku što je... Da. Ja sam gledala. Znaš što mi najbolja fora, ono, izgori neku u pekotini, izvini mu slučaj druga ruka, sva zdrava ova sva. Pa opet se koja, a ljudi to samo prate, ne. Ljudi imaju koji to primijete, to su veliki filmofil. Pa i koji imaju posu. To su veliki filmofil. Ne, to su i možda ljudi koji su radili, znaju gdje se šta pogriješa, ali neće. Možda ja koliko filmo, koliko možda i ljudi koji radi montaž, razumiješ? I s jedne, ja znam. S jedne i vidi. Sjedne i gleda, gleda i eno vidi. Možeš zamisliti kojim očima gleda to film neki režisije. To će to. Vidi gluma, ovo, kako je tam što. Nije izrazio dobro, nemoć. To će to. A ima ti gljudi, da ja da me gleda. Ja gledam utakmicu košarkaš, druži. Vidi prvo mene. Znaš, koliko je to različna stvar, druži. Ko je on zapitao? Ko še, ko še, ko še. Ja par njega mogu na film. Ja gledam ono što ono, ja gledam gdje se krivo da me ukrišno šta radi. Ja gledam filma tamo levo. Pogledajte ovo, rođen brat, eto, rad. A on je studirao u Pragu, baš je ono silne pare dao za te studije, znaš, ono, režije i to. Ja odim kod njega, gledam film, i on pusti film i vrati scenu 35 puta. I ne mogu da gledam film. Moj nerođen brat, isto dobro radi. Reži, bre. Sam došla, gledam tu greške, daj pusti mi film, a samo pusti neke bolestne filmove koji su ono, bukvalno za diplomske, razumeš? Ono, kao za rad. Da. I onda, znaš, studentski film. Kao da si nekad igrao to, pa znaš, kako šta se rešava.